koji se na kojem smo dobili. Gledamo Fortnite jedino. Danas menja se ime nešto tog servera, ne znam tačno šta se dešava. Shop, ali pre nego što uđemo da ga pogledamo, želim sad da vas pozdravim, da vam poželim dobro jutro. I da vam kažem da ako večeras baš nemate šta da radite, dođite na live zato što ćemo igrati 5M na 5M serveru na kojem smo dobili Medellin kartel i to sam kažem koji se danas menja se ime nešto tog servera, ne znam tačno šta se dešava, tako da vidjet ćemo u koje ime će se promijeniti, šta će se desiti, a sad idemo u show da vidimo šta ima, lagaću ako nisam vidio već šta ima. Tako da, hajde da vidimo. Vidio sam jedan dobar skin, Bruke, pikex je strašno dobar, za vrlo jeftino. Strašno ono, vratite, gledam i ne verujem, šalim se ljudi, idemo malo ozbiljnije sad. Imamo ovu malo ovdje, znači mnogo je toplo, skinula se, njen pikex jako lep, znači vidi sa ono, da se kažem se, sponzoruša, vrate. Snimio sam 3 videa i u drugom videu u prošlom kažem, šta je dolare, nema nikakvih fazona fora, brate. I ono, bukvalno snim video i kažem, a to je to, ono, neću ni da editujem, ide, moram. I ona kaže, ma nema šanse, brate. A ova riba ovdje fazon kao da je znala da će biti virusa, glupa fora, staću. Ovaj back bling je strava, brate, mnogo dobro izgleda. Nekako mi izgleda kao da nije svog doba, brate. Znači, ovo je možda Guardian of the... Ovo je možda, brate, ono fazon budućnost, pa je ostala puška, brate. Ne znam šta se ovdje desilo, ali mnogo dobro je, zajebana je mnogo, brate. Njen pikex je mnogo dobar i već sam otišao, ovo nisam rekao sve, ovaj skin, brate, bukvalno samo skidaju, ali nešto si još, ovaj pikex da menja boje bilo bi dobro. I ovo imate više stylova, by the way. Gledam i razmišljam, zašto sam izgubio malo osjećaj za Fortnite, čak i malo više. I onda gledam s ove skinove, sve ovo. Sve što mi se sviđa, što bi volao da imam da nosim, da fleksam. Da svi govore, jao ti imaš taj pikex, jao, ja bi baš volao da imam. I onda mi da kažemo, radimo giveaway, brale. Radimo giveaway. Ovi skin isto jako dobar. Mnogo mi se sviđa, najviše mi se sviđa, evo, ovaj deo odavde. Evo, tu od pola pa na dole, ne znam zašto. A i sviđa mi se ovaj gornji deo. Ovaj, evo, njene oči, brate, mi se sviđa. Slurp. Okej, valjda je samo odluka bitna u glavi i onda, brate, imaš i nekih fazona koji niko ne konta, brate. To je to, smo sve vidjeli, ljudi, vidjeli ste server, ostavit ću link Discorda. Jel sam pokazao server, brate? Pa ne znam, brate. Evo, Discord ćemo, Discord da vam pokažemo od ovog 5M servera. Tu imamo fazona streamera. Rank, imamo Medellin kartel šef, znači idemo, vraćao jako. Leo će doći da se pridruži, Kefi i još neko. Sad ću da im pošaljem linkovi i to. Evo, već su mi iskočili, Sok treba dobije pare od mene, nešto radio, brat za dolara i zaradio. Tako da ako hoćete vi da zaradite, možete. U svakom slučaju, vidimo se ljudi, želim vam lijep ostatak dana, dođite na live večeras da se družimo i igramo 5M. Hi guys, we are three friends and we are very strong. Like this video and subraka, subscribe to get V-Bucks. Also you can use my super creator code in the item shop so we can get even more money and do more giveaways.